Ćao svima, ovdje je Tehnosvet. Danas pregledavamo CD Changer emulator. Ovaj proizvod je Entity Team domaći proizvod, znači srpski proizvod, nije Kinez, proizvodi ga ljudi iz Beograda i mi ćemo pogledati kako to funkcioniše i kako to zvuči. Ja sam davno htio da imam kod sebe fabričku, znači muziku, na fabričnoj muzici da imam dobar zvuk, a nisam htio da menjam radio, pa pošto imam kasete, onda mi je bio jedan izbor ovo. Ovo moj kum meni poklonio, hvala vam njemu puno. Ja sam naravno već izvadio sve to ugradio, ugradnja nije komplikovana, to ću kasnije objasniti. Sad, šta je sadržalo u kutiji? Znači, obična je kutija, unutra je bilo uputstvo, znači i taj mali uređaj koji je sa konektorima. Šta se dešava? Znači, mi konektujemo, on izgleda ovdje, ja sam njega stavio ovamo. Znači, obična bela kutija sa kablom koji vodi dole, znači unutra i sa zadnje strane radija ga prikopčati na izlaz za CD šanžer. To može da uradi bilo ko zna samo da izvadi svoj radio svoj. Prema uputstvu dodajete, znači podržava ovo čudo USB kartice, SD karticu i AUX izlaz. Znači to možete prikopčati telefon. U uputstvu sadrži, znači obična kutija. Ovdje nazad ne znam šta je, neke rupe, ovo je možda jedina zamjerka pošto je, ne znam se zašta ova rupa, ovdje je prazno, malo estetski, možda mi je trebalo malo da se to radi. Inače bila crna kutija prikazana, meni se sviđala više crna, ja sam dobio belo, ali nema veze, stvar radi i on radi kako treba. U uputstvu imate sve, znači podešavanje koji stiču kako se na USB-u ili SD kartice formirati CD-ovi da bi vaš fabrički CD čitač, u stvari fabrički radio, mogao da skonta kao da je to CD šaržer. Ja sam sve već pesme ubacio, sad ćemo vidjeti kako zvuči to sve. Sad je upali na radio. Nikakve rupe nisam bušio, nisam morao ništa, znači samo malo odvrnuo par šafova dole. Ovaj šaf sam odvrnuo, stavio provukao ovo čudo i onda mi smo dobili ovdje malu kutijicu koja može da se zakači. Kod mene stoji ovako, zanimamo se na moje sranje. I onda tu prikopčavam ili telefon preko AUX porta. Da, jedina zamjerka, znači što u ovoj kutiji ne postoji kabel koji bi mogao da se prikopča, znači morate odvojeno da kupite, znači kablić koji možete prikopčati svoj telefon ili audio player ili bilo šta. Ja ovdje imam iPod, imam i telefon, ali ne treba mi, apsolutno ovo mi ne treba. Radi sve veoma jednostavno, znači kad nasnimite sve muziku možete ubaciti ovdje CD, ne CD nego USB, malo mi ne ide. Ubacujem USB, to je to, ovo čudo. Ovdje pribacujem na izvor, imamo izvor, automatski podešava, znači koje je zapamćena pesma, pamti pesme, znači na koje ste stali. Zvuk je veoma dobar. To ovo nije na punu snagu. Ovo je jevrejska neka pesma. Evo imamo, znači, jako lepa muzika, možemo da menjamo CD-ove, znači ovo je CD5, CD6, možete da imate do 10 CD-ova, u svakom folderu od CD-ova možete da zadržite do 100 pesama, što je po meni apsolutno dovoljno. Zvuk je ekstra, kao da imate na CD, menjaš ga veoma brzo, radi sve promotavanje, gledamo kako ide. Sve radi, ko ima kontrola na volanu, taj može sve kontrolišiti sa volana, opušteno. Ja sam veoma zadovoljan, sve linkovi gdje možete da nabavite, da kupite to, ja sam kupio preko Kupujem, u stvari kum je poklonio, ja sam naručio preko Kupujem prodajem, link ću imati dole. Još jedna stvar zaboravio sam reći, znači ovo košta oko 40 eura. 40 eura košta i ima još jedne stvari. Oni tamo imaju opciju da nabaviti, znači na ovo stvarčicu da još nabaciti Bluetooth. I onda vama ovaj mali dodatak može da služi kao hands free. Znači on nam preko Bluetootha možete povezati telefon svoj i onda možete razgovarati u autu bez ikakvih problema. Još jednom da čujemo kako zvuči zvuk. Ekstra. Let's go.
Ne znam da li je to krčalo ili nije, ali meni se zvuk dopada. Znači ja volim baš čist zvuk, hvala Bogu u ovom autu ima jako lepe zvučnici pa... Kutijica predviđena za neke vrste automobila, za različite. Ja imam Fiat Stilo, ali imaju oni za različite vrste automobila. Sve možete pogledati kod njih, znači za doplatu možete dobiti Bluetooth. Možete tražiti crnu kutijicu ako vam se sviđa crna, da ne bi bilo kao kod mene, ja sam naručio, ali ispalo da je došla bela, ko želi crno tražite isključivo da bude crna. Inače sve ostalo je apsolutno ok. Doviđenja, potpisujte se na kanal, stavite lajkove, doviđenja, čao.